Ajde da čujemo i kako je unutra, reći nam Anja, ona je živjela sa njima, bilo je ovakvih, dobro, ovo je možda malo, previše, do sada, ali one su se često sukobile i u toj sezoni. Pa jeste, bilo je relativno dosta sukoba između njih dve, pa generalno meni to nije normalno. Ja počinjem od sebe. Prvo, ja sam imala tu, mislim imam još uvek vezu, ali mešali su se roditelji. Još uvek, to je bitno. Ne mešaju se više, ali mešali su se tada, u tom periodu, mislim dve godine. I njegovi i moji bili su protiv naše veze, baš isključivo zbog realitija, zbog tih naših svađa i ostalo. Sad, kao da kucnem u drvo, sve je dobro, ali hoću da kažem da ja nikad nisam imala takvu vrstu sukoba. Bila sam u fazonu šta vi imate da mi se mešate, bla, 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 i to je to. Ali da dođeš do te neke situacije da, kao što je rekla, da Bog da si umrla, bolje da si umrla nego šta već, mislim da mi je to baš onako previše i po meni to ne može nikad biti neki normalan odnos i između njih dve nikad ne može ni postojati sad kao neka ta, da kažem, ljubav normalna, da će uvek to da se seti ona tih teških reči, pošto to nisu uopšte lake stvari, lake reči. Ima li ljubav između Miljane i Zole? Mislim da ima. Mislim da ima. A ima li budućnosti, iako ima ljubavi? Da li oni mogu da opstanu zajedno, njih dvoje, da budu srećni do kraja života? Pa generalno, mnogo je bilo tu loših stvari. Mnogo je bilo... Bilo je dosta gorih stvari nego u mojoj vezi, jer ja uvek poredim nekako Zole i Miljanu jer ja sam vaga i Miljana je vaga, a Zole je vodolija. Nisam. I Miljana je vodolija. Ali kod nas se nisu baš dešavale takve stvari, iako je imalo situacija gdje smo se mi posvađali i sve. Kod njih su se desile teške stvari i ne znam da li bi ikad to moglo da bude sad onako divno, bajno i sjajno i srećno. Smatram da Miljana koja je onako emotivac i ja sam emotivac, da bi se uvek vraćala na te neke prošle stvari koje su bile, pogotovo tu na njene oči gdje je spao s drugim devojkama i to, da nikad ne bi mogla da prebrodi sve to. Tako da ne znam od te perspektive koliko ima nečega, da će se oni razlačiti ko zna koliko još hoće, jer su nekako bolesno vezani, mislim.